Gotovo malo, ne stisaš. Gde? Ha? O, dobar dan. Iz Rutske, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Ne znam, pogodio sam u neku rupicu, sada i jebo sam u malo. Ode mire. Dobar dan. Ode da vrati Stajle, ono je tamo, ono je kući. Nemam pojma, sad će dođe. Ovaj mali rekao samo da mu se vrati ovo. Ovo je kako?